Gospodine Kuzmanoviću, čekajući one prave igre, kakve vi očekujete, Radnički dobije utakmice, što je u ovom trenutku najbitnije, osvojeno su još tri boda. Savladan je jedan, ajde da tako kažem, borben, simpatičan protivnik, 1:0 je i to je najvažnije. Čujemo i druge rezultate, favoriti ostavljaju bodove, tako da ja bih rekao ide se po planu. Pa slažem se, apsolutno. Mi smo i govorili u ranijim nekim komentarima da se polako skupljamo. Mnogi igrači iz ovog tima koji je izašao prvih 11 su propustili veći deo priprema, što zbog povreda. Mnogi od njih prošle godine nisu imali neku minutažu. Sigurno da moramo biti strpljivi sa njima, da radimo usput, eto, na neki način se i pojačavamo. Došao nam je Petar Mitić u poslednjih dana prelaznog roka. Očekujemo 2-3 igrača da se vrate sa Islanda, Nikola Čirić koji očekujemo i njegove papire, tako da dok se ne skupi ekipa, da kažemo ona prava i na ovaj pravi način, mi moramo da radimo i ovaj težak deo posla, da uklapamo se u hodu, osvajamo eto na kraju te bodove i teže nego što bi voleli, svakako stvoreno i danas dovoljno šansi da rezultat bude mnogo veći nego što je danas. Nažalost, fali nam tu malo realizacije, ali se uvek nadamo, jer kažem, preko nedelje radimo stvarno naporno i radimo i na to realizacije, ali očekujemo da do toga dođe bolje pre nego kasnije. Eto, prilike, ja sam to i u prenosu rekao, da iduće nedelje protiv Moravca pokažemo da u stvari možemo i mnogo bolje. Pa dobro, Moravac znači jedna takmičarska ekipa, pokazuje ambicije za viši rang, igramo kod njih na domaćem terenu, apsolutno jedan test karaktera pre svega ove ekipe. Nadam se da ćemo pokazati da ne igramo i ne osvajamo bodove samo u Pirotu, jer to neće biti dovoljno, svakako moramo da donosimo bodove sa strane za ono što svi očekujemo i na kraju nadam se da će već protiv Moravca iz Mrštana ova ekipa pokazati da može i mnogo više i da je spremna za veća dela.